U čemu se ogleda saradnja fudbalskog kluba Gnjilan i mesne zajednice? Pa, upoređujući fudbalski klub Gnjilan i mesnu zajednicu, možemo kažemo da to je jedna veza koja daje rezultate. Upravo ta veza pokazuje da smo mi u saradnji sa gradom Pirotom, mesna zajednica i fudbalski klub Gnjilan su prošle godine završili sa adaptacijom ovih prostorija gde se sada nalazimo, tako da sada imamo dve funkcionalne svlačionice, duš kabinu, sanitarni čvor i možemo da se pohvalimo da imamo neke uslove koji nam daju snagu da se dalje borimo i da budemo što bolji klub, s obzirom da fudbalski klub Gnjilan datira još od davne 1932. godine. Sredeća 22. godina nam je jubilarna 90. godišnjica kluba, tako da fudbalski klub ima bogatu tradiciju, bezbroj igrača izrodio koji su igrali i za Radnički Pirot i za druge zonačke klubove. Mi iz fudbalskog kluba Gnjilan, predsednik kluba, ja i moji igrači smatramo da je veoma bitno da održimo tradiciju ovog kluba. Koliko je igrača, kako se organizujete i koliko vam znači saradnja sa mesnom zajednicom? Ovako, mi ovde svi radimo volonterski, znači mi imamo ljubav prema klubu i ta ljubav nas nosi da svakodnevno radimo na poboljšanju uslova kluba. Mi imamo negde oko 30 registrovanih igrača, trenutno se takmičimo u okružnoj ligi Pirot. Naravno, svega ovoga ne može da bude bez mesne zajednice. Klub broji uglavnom mlade ljude, stariji su tu da vam pomognu, ali vi ste glavni igrači, ako tako možemo da kažemo. Rekli ste da bez mesne zajednice gotovo ništa ne biste mogli da uraditi i da je ta saradnja jako važna. Koju biste poruku poslali drugim mladim ljudima iz drugih sela blizu grada? Kako da ih motivišemo da se više interesuju za mesne zajednice, za rad svoje mesne zajednice, a da onda i oni recimo organizuju fudbalski klub ili bilo koju manifestaciju koja će negde ojačati tu njihovu saradnju? Pa ljudi predstavljaju mesnu zajednicu, znači ljudi moraju da razmišljaju pozitivno, ljudi sami sebi stvaraju uslove gde žive. Ako stvore sebi te uslove, onda će njihov život u mesnim zajednicama da bude dobro.